nije sad to problem da je meni bilo loše, pa sam došao, nego imam tu sreću što je naš ekonom Mesić. Mi je to preporučio već prije godinu dana, da je što je napravio on i neki njegovi prijatelji. Onda mi je rekao da je to strašno, da ti ne moraš imati problem za doći ovdje, svi mi imamo problem. Svi imamo problem, da sam ja dobro, a ja imam probleme sa kukovima, sa leđima i to sve. Mislim, trend je primijetiš da recimo glavu možeš vrtiti puno više, pod većim kutom. Ja sam primogao da tu sad mogu više na jednu. I ruke možda ili nešto da ove zapravo zvoditi. A ono što me privuklo najviše tome, jedno od najvišeg što je zbog moje i neodgovornosti, i nedostatku vremena, je to što je jednokratno. Da, nije ono nešto što moraš... Varijanta, ajde svaki 15 dana dođi ovdje, onda hvala, ali znaš i sam da nećeš to. Ovako, dođeš i ovo, ako si dođeš tako na pregled i to.